ti ćeš sada dati prostora meni i djetetu. U redu, ti jesi njegov otac, ti si i nitko drugi. I sve to stoji, ali ti se ne možeš prema meni ponašati kao da sam tvoja žena, jer to nisam, molim te. Evo, 100 puta smo imali ovakav razgovor. Zašto go radiš, Olga? Zašto si takva? Samo da bi mene povrijedila? Ja sam tebi već rekla. Ti i ja ćemo imati dijete zajedno. Ali mene nećeš imati. Zašto mi nisi rekla da si išla rađati? To nije normalno, Olga. Išla si sama samcata rađati. A to je suludo. A što da se nešto dogodilo? Što bi onda? Daj, dođi. Prestani se svađati i dođi. Pa pusti me, pusti. Dođi, molim. Pusti me. Sve u redu, tu sam. Tu sam, sve u redu. Smiri se, sve u redu. Biće lakše.